ponovljena napuša. To je sad ono. Samo se potvrdilo sve ono što sam rekla. Sa kokajna afera. Da, vidio ceo, gdje šmrči. Koga je to snimao? Ne, koga je snimao, ko je šmrko snim. Ceo vidio. Da si rastao sad, da. Ko Darko Lazić, da. Pa malo ranije ješ. Ja sam htjela, moguće da to ne bude vaca. Tako ne, da šta ja snimam tu telefonu. Nemoj, molim te, a ona sa Luka. Ne, sa Luka, da. Luka trebali smo kupiti. Da, da, dobro, to je već uvijek. Ne, bre, vada nego mi banjavo gajbi. Da, ne. Sad mojim drugom. I pravio se pametan i fin. I ja ovaj, i ja nešto, nevam pojma, nešto je bilo tu, otkud znam, nešto u Amidžiju, pominjanje, i on kao ono običaj igračica, kao, bilo nešto kao da se razvodi kao zbog mene, ne kao ono običaj igračica, je rekao, e ako tako, i ja da kažem da je narkoman, da je vukao u mom stanu, nismo gledali izbaciti stanu, što sve je istina, da je kupio mače od mene, da bi odneo Ani, belo mače, da, jer mi se tada bacila mačka. I ovaj, kako se zove, i ništa, razumeš, ono, sve se izdekla. Ti jebem ja malo milu majku, ako sam ja običaj igračica, e, ti si običan narkoman, ne pevač.